Nema te devojčice koja tokom leta sa svojim drugaricama nije pravila nakit od najrazličitijeg materijala, poput perlica, semenki biljaka, gline i sličnog. U modernim vremenima, kakva su danas, veština pravljenja nakita lako se savlada, što je bila ideja organizatora jedne od radionica u Kancelariji za mlade. Nekada su deca nakit pravila od plastelina i glina mola. Danas postoji neka druga masa koja je polimerna glina i koja se zove fimo masa. Vrlo je slična plastelinu, laka je za upotrebu, mogu deca da je koriste, mogu odrasle da je koriste, može profesionalno da se koriste, ja je koristim kući za izradu nakita. Mesi se, valja se, peče se, šmirgla se, seče se. Grupa devojčica koja tokom leta pohađa radionicu je osnovnoškolskog uzrasta, a kako same kažu, fimo masa je laka za oblikovanje. Kombinacijom različitih boja prave se trake i oblici koji se spajaju i obrađuju. Stavimo jedan do drugih redova i onda isklagijamo i od tih boja mi pravimo različite nakite i različite oblike. Mi smo napravili ovde minđuše, mogu da se prave privesci, može da se pravi perlice raznorazne, svašta može da se napravi kada se lepo uvežba, zna se sve kako ide po redu, pa posle bude lakše i može da se krene i sa prodajom. Čula sam da si i mamu naučila da pravi. Da. Volim da pravim narukvice, ogrlice, i sve, i svašta. A kome ćeš to da pokloniš ili da daš? Si planirao? Mami. Ima. Sve će mama da nosi. Meni i mami. Ja ovdje vidim samo devojčice. Nijedan dečak ne pravi nakit. Pa da, to je malo čudno, ali možda bi nam čak i smetao. Pa misliš, ali vole da kupuju nakit dečaci? Vole da kupuju, ali muški, a oni vjerojatno misle da ovo njih ne zanima, pa oni jednako više vole satove i te stvari, ovdje to ne može da se napravi. Da li se lepo zabavljate? Da, jako je zanimljivo. Pravimo, onda ponekad, onda i pričamo malo o fimo masi, valjamo, možemo napravimo puno toga i zato smo sretni. Kada je grupa ovako kreativna, onda postoje razne ideje o tome šta učiniti sa izrađenim nakitom. One žele da to ponesu mami, ja čak imam neku ideju da napravimo možda na trgu neki bazar na kraju radionice pa da to prodamo, vidjet ćemo. Radionica izrade nakita je organizovana u dve faze. Njen nastavak se očekuje u avgustu, pa ko želi još uvek može postati deo ovog malog kreativnog tima.